Probali smo originalnu Karađorđevu šniclu kod Miće, sad ćemo da probamo originalnu bečku šniclu i to u Beču. Teško se ulazi, teško se nalazi mesto. Svi koji dođu ovde žele da ga posete, žele da pojedu bečku šniclu i da probaju. Naručili smo svinjsku bečku i naručili smo teleću bečku. Ona dolazi u dva komada, svinjska je, da kažeš, široka i velika. Mislim da možete vidjeti kako izgleda. Bukvalno je poh idealan. Nema dalje. Šniclu. Opa. Pečena. Lepo, tanko. Vidi, jeo sam je 100 puta, ali ovo stopi ustima, ali bukvalno.